I nastavljamo dalje. Stiglo je proleće, lepo vreme, a pretpostavljam i problemi odeljenju javnih službi opštine Gračanica, pa o tome danas sa direktorom javnih službi, Vladicom Trajkovićem. Dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledacima. Sad smo i komentarisali pre nego da uđemo u program. Kad je zima, imate probleme. Kad dođe proleće, opet imate probleme. Pojavljuju se i mnogo divljih deponija. Kako stati na put divljim deponijama? Opština Gračanica svake godine odvaja određena sredstva i čisti divlje deponije, međutim, zbog nesavjesnih građana koji bace smeće i stvaraju divlje deponije, morat ćemo ponovo da se bavimo time u ovom narednom periodu, jer je, kao što ste sami rekli, sada proleće i vremenske prilike su bolje. Naravno, ja ću ponovo apelovati na meštane da ne bace smeće na javnim mestima, u rečnim koritama i da prave divlje deponije i probleme, već da to bace na mestima koje su predviđene za to, znači kante i kontejnere. Pošto smo svedoci da se ne pridržavaju toga veći deo naših meštana, već smo imali sastanak sa odeljenjem inspekcije i moj zahtev bio da obilaze tamo deponije gde budemo očistili u narednom periodu, da bude akcenat na tome da sprečimo stvaranje ponovo tih istih deponija, da se što više i veći broj ljudi kazni kako bi sprečili to. Godinama apelujemo da se ne baca smeće već tamo gde ima kontejnera, gde ima kanti. Kako stati tome na put? Da li su pisane kazne? Da li ste upućeni u to? Znam da je ovo pitanje za odeljenje inspekcije. Jesu prošle godine preko 20 kazni izrečeno kako pravnim licima, znači firma koje kamionima izbacuje smeće na određene lokacije, tako i fizičkim licima, znači pojedinim građanima. Ja bih da se vratimo sada na početak godine, imali smo poplave, mnoga sela su bila poplavljena. Da li je konačno sanirano stanje? Nije, nažalost, sanirano sve, zato što trebalo bi da bi sanirali te stvari, da imamo sredstva, ugovor sa kompanijom, tako da smo pre nekih nedelju dana otprilike krenuli od Donje Guštrice, pošto je tamo bilo najvećih problema, krenuli smo da čistimo rečno korito, kišne kanale i nastavit ćemo na svim lokacijama tamo da je bilo problema. Znate zašto vas ovo pitam? Tokom aprila najavljuju kiše. Da li strahujete od novih poplava? Ne dao Bog da se to desi ponovo. Pa, mogu da kažem samo kao što je onaj starac od 85 godina u Guštrici rekao da za njegovih 85 godina nije zapamtio i video toliku količinu padavina i vode, što znači da ako se dese ponovo toliki količinu padavina, mi ne možemo to da sprečimo, jer ne mogu da prihvatim rečne korite i kišne kanale. A što se tiče nekih normalnih, da kažem, padavina, taj kritične tačke smo već očistili tokom poplava i ne bi trebalo da bude problema. Ali uvek strahujemo. Čim počnu kiše 2-3 dana konstantno da padaju, strahujemo da će biti novih poplava, pogotovo mi koji smo preživjeli poplave. Naravno, strah uvek postoji. Da li ste spremni da odmah reagujete? Da li ima dovoljno zaposlenih u odeljenju javnih službi kako bi svima pomogli, jer svi u jednom trenutku zovu za pomoć? U odeljenju javnih službi nema toliki veliki broj radnika, ali u saradnji sa privatnim kompanijama i sa javnim preduzećima Ekologija možemo uvek da odgovorimo svim zahtevima. Mogu evo i sada da javno pohvalim radnike i rukovodstvo javnog preduzeća Ekologije, jer su tokom poplava nekoliko dana po 24 sata bili zajedno sa radnicima javnih službi. Oni ljudi su u 4 sata jutru punili džakove bez prestanka i nosili na lokacije tamo gde je trebalo da se postave. Znači, odlična je saradnja sa preduzećima. Jeste, evo, naveo bi jedan primer. Vozač mašine skipa je, recimo, iz Kuzmina i on je radio na mašini kada su mu javili da je njegova kuća poplavljena. Napravio je pauzu od 5 minuta, ispušio cigaru i nastavio da radi, jer kaže, ja tamo već ne mogu da radim ništa, ima komšije, rođaci, pomoćići, a ovde ne mogu da ostavim ovo sada na pola i nastavio da radi sa mehanizacijom. I često dolazi kao pomoć vašemu odeljenju? Da, da. Dobili smo nove kante, takođe to je u saradnji sa preduzećima, je li tako, Ekologija? To je opština Gračanica dobila od GIZ-a kao nagradu za učešće na projektima u odnosu na učinke opštine Gračanica i naravno opština Gračanica je te kante predala na korišćenje javnom preduzeću Ekologija. Da bi poboljšali uslugu, jer smo imali na terenu da određeni broj korisnika nije imao kantu ili da su neke kante koje su stare od nevremena bile oštećene. I kakva je procedura? Da li treba da se prijave da je potrebna kanta ili to se utvrdi stanje na terenu? Oni koji izbacuju smeće onda prijave da je negde polomljena kanta?
Pa obično to utvrđuju i kasanti ili ljudi koji se bave iznošenjem smeća, međutim ukoliko su neko, da kažem, propustili, zaboravili, mešta ne mogu sami da se jave ekologiji i oni će to uraditi bez problema. Stiglo je lepo vreme, pretpostavljam da je krenulo i uređivanje čitave opštine. Da, kreće se sa, da kažem, aktivnim čišćenjem javnih površina i ulica. Imamo ugovor za sadnju cveća, tako da ćemo na pojedinim lokacijama ponovo, pošto više nema mraza, da uzelenimo i ukrasimo opštinu Gračanica. Ja moram da vam postavim još jedno pitanje. Znam da nije, pretpostavljam da nije za vas. Radi se novi vodovod u Gračanici i zbog toga je krenulo iskopavanje. Neki trotoari su prikriveni, neki su delimično sređeni. Da li možemo da očekujemo da se trotoari i ulice srede, jer veliko iskopavanje u Gračanici? Projekat novog vodovoda vodi odlenje urbanizma, vidio sam na terenu da su počeli da rade sad bočne ulice, znači da kopaju i postavljaju te manje profile cevi do domaćinstva. Vidio sam jutros da je i jedan deo pešačke staze kod manastira podignut, znači tamo gde je ulego popravljaće se i nadam se da ćemo u toku ove godine završiti taj projekat i vratiti sve u normalno stanje. Dobro, imali smo loše vreme pa se malo i stalo s tim. Pa naravno, jer u toku zime kada su mrazevi ne mogu ti poslove da se rade. Šta su još planovi odeljenja javnih službi? Na čemu se radi? Ono što sam obećao pre nekoliko dana i na Skupštini u medijima, radile su asfaltne baze, tako da u toku ovih 10 dana se nadam da završimo krpljenje udarnih rupa, jer je tokom zime došlo do otvaranja novih rupa na putevima, a naravno pošto ne rade asfaltne baze, to nisu mogli do ranije. Ja sam htjela pre par dana vam postavim to pitanje, ali gde putujem Lapti selo Gračanice i često smo imali tu jednu rupu gde su dolazilo i do zastoja i do saobraćenih nezgoda, ali ste zakrpili tu rupu. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam na pozivu.